Osijek je dao gol. Neverovatno, mi smo ovdje inače odmah. Evo, pogledajte Jakirovića. Evo, vidimo Sergeja. Sergej je ovdje upravo ispod nas. Osijek vodi sa 1-0. Jo! Neverovatno. Dakle, Sergej je poludeo. Znači, mi smo bukvalno na metar od Sergeja Jakirovića. Hoćete i vi u live? Ja malo to na mom kanalu. Sve okej. Komentarišem. Fine gospođe iz Osijeka. Dakle, evo još malo Sergeja. I mislim da nam je na kanalu neki Argentinac, brate. Znači, gol. Osijek vodi sa 1-0 i zaista ono, bila je erupcija oduševljenja dok sam ja uključio telefon i to. Bravo. Da ne bi... Evo, čekaj. Stani. A pre toga je Dinamo imao dobro. Stani, stani. Kakvi ataci Osijeka. Dobri, ovo je misli da ja komentarišem utakmicu. Evo. Stani. A dobar je Bukvić. Nejašmić bio naš, brate. A nas je, brate. Neks, izvini, mi smo ovdje uzbuđeni na utakmici. Stani. Šansa! Šansa! Jo! Dobro. Osijek navaljuje za 2-0. Eno Tomasa da vidite. Joli je Jakir nervozan, brate. Evo, upravo gledam Jakira. Evo, malo Jakira. Ja, ovdje je akustika tako dobra. Uuu, sad ćemo da imaće Jakir izmene neke da pravi. A naravno, zezam se. Rana je faza meča, ali Osijek vodi sa 1-0. I ovo je baš ono euforija, ono. Kako je dobar stadion, ja, neverovatno, ali zaista neverovatno dobar stadion. Nemanja, znači u biti se osjećamo kao da smo na stadionu u Ligama Petis. Pa tako, Dobrivoje, Nemanja. A šta kaže onaj purger tamo? Nemojte ga sada dirati kasno. Ali to Denis, Denis Draganović je tu, samo znači. Denis Draganović je tu. Kristijane, sve u redu, sve u redu. Maki je došao, sve će biti u redu. Evo malo atmosfere. Nisam mislio da se javim u prvom poluvremenu, ali dao mi Jerez gol. Pa rekao, ajde malo da vidite atmosferu. A dok sam ja uključio telefon i ovaj... Jao, što je volao da komentarišem ovu utakmicu. A zamislio da je Hajdu. Jel Sarajevo? Sam znam da je ovakav stadion u Splitu. Evo, kaže Nemanja da bi volao da Hajduk ima ovakav stadion. Ne mogu buraz da stignem ja tu. Izvini. Zaista. Denise, pitaj Denisa, pitaj ga Kristijan kako ide. Evo ti Denisa. Ej, neko me pitao, nisam stigao, Boga mi, izvini. Izvini. Ne mogu, jer ovo je ludilo danas, ceo dan, na kraju krajeva, kuda je bitno. Bitno je šta ima da se kaže. No, ajde, 12. minut, 1-0 za ovdje. Jo, ali igra je... Osijek je prejak sad, jo. Sad ćemo da ima šta će bude. Evo, no, šta se za Osijek? E, stadion je prejak. Ura, stvarno, evo, ja stvarno kažem, neko mi rekao da obrišem kameru, izvinjam se. Ne mogu da stignem. Baturina! Evo, Baturine, čekaj. Ma, vrh vrkova, stvarno, ovo je prejak. Evo! Sve je puno. E, Marko, kako nema prenosa? Brate, ne znam. Izvinem,
nisam znao, 13. minut, 1-0 za Osijek. Evo ga. Evo, ovde smo mi u loži, tu od nas su Jakirović i Tomas ispod nas. Osijek za sad bolje, ali Dinamo imao odličan onaj napad jedan. Evo tamo, ako se neko sad uključio, tamo su purgeri. A tamo je Kokor. Luda kuća, luda kuća. Jel vi imate, gospođo, bolju kameru nego ja, ne? Nema. I meni kamera mutna, nešto. Ali ja ne moram... E, za Osijek navijate. Ja navijam za Hajduk. Da, ja isto. I vi za Hajduk. E, gospođa navija za Hajduk. Bravo. Ja za Hajduk navijam. Svi navijamo za Hajduk. Ovo je bila ekskluziva. Dođeš u Osijek na utakmicu i naletiš na gospođu koja navija za Hajduk. Čekaj, stani. Opasno. Stani. Paturina je dobar igrač. Krišić. Lopta ka Špetiću. Bravo. E, pozdravljaju vas na mom kanalu, navijače Hajduka. Samo Hajduk živi vječno. Uval nas ima, sjajno. Ajde, ima ovaj korner za Dinamo. Moram da punim bateriju u polovremenu. Evo Jakira. Sad ćemo se javiti Jakiru u polovremenu. Da pozdravimo Jakira. Korner za GNK Dinamo. Međutim, ništa. Mio Caktaš. Mio Caktaš je tu. Bivša zvezda Hajduka. Filipe, ne brini, Jaro. Gde je Maki? Ide to. Da sam bio u Splitu, ne bi izgubili od Istre. Pite navijače Sarajeva i Bosne. E, ljudi, ajde. 15 minuta, evo malo Baturine. Au, strašan stadion i sve ostalo. A ljudi, čujemo se posle. Ćao.